Bezbednost u novosadskim školama nije na zadovoljavajućem nivou. Samo u prvoj polovini godine zabeleženo je 566 slučajeva nasilja. Zaključavanje školskih dvorišta kao jedna od mera preventive trebalo bi da se primenjuje od naredne godine kao deo programa koordinacionog tela za borbu protiv nasilja u osnovnim i srednjim školama. Slobodana Jovanovića, oca Marije Jovanović, koja je bila žrtva surovog kriminalnog akta, pitali smo šta nam se to zapravo dešava i šta je realno uzrok porasta nasilja u društvu. Kada se zadnji put na ulici videli devojčice da preskaču lastiš ili da igraju šanti škole i dečake da igraju fudbal na cigle umjesto stativa i klikere? Decenijem unazad, moju generaciju, pa i Draganinu, sklanjali su se ulice da nas ulice ne bi vaspitavala. E sad nas su sklanjali u školske sekcije. Bavili smo se sportom, ovi malo talentovaniji za umjetnost su se bavili glumom ili su se bavili nekim drugim stvarima, muzikom, i ta vremena su nekako prošla, mi smo tu podrasli, a danas tu decu sa ulice sklanjamo u kuće, pošto mogućnost da se ponovo deca bave sa nekom van nastavnom aktivnošću, a da ima veze sa školom, je jako skupa. Draganu Ćorić iz Udruženja Roditelj pitali smo kako ona ove činjenice prihvata kao pedagog, kao neko ko radi sa decom. Pa uvek napravim onu paralelu što sam ja radila sa 10-11 godina. Tad sam dobila svoju prvu lutku barbiku koja je stigla uvozom. Sve su morali da idemo na carinu, jel, da podignemo, pošto je došla iz Nemačke. To je bila strana roba, to je bilo wow, šta moje dete radi sa 10-11 godina, razmišljamo kako će da se vraća kući kada se časovi završavaju pola 8 uveče. Kako će da pređe regionalni put gde ima, nema svetla. Da li će neko da ih napadne kad se vraćaju, da li će ovo, da li će ono. Mislim da sam sve rekla. Novosađani smo pitali da li će zaključavanje školskih dvorišta doprineti bezbednosti naših đaka. No, sigurno da hoće. Mislim, ako bude sve u školi u redu. Znači, treba neko iznutra da stvarno ne pusti tog nekog ko bi došao. Znači, da se zaključa i da se puštaju samo deca. Pa, trebali bi da budu, sigurnije. Mislim da to nije rješenje. Nešto zaključavati. Biće normalno kad se zaključaju, kad imaju čas. Suviše je loša situacija u društvu da bi samo to moglo da reši. To je ono kraj kad već je sve otišlo dođemo. Znači da moraju da se urade neke onako korenite promjene u načinu života, uopšte i u obezbeđenju.